Koliko puta vam se desilo da se krstite kada prolazite pored neke od pravoslavnih svetinja ili kada čujete zvuk crkvenih zvona? Po kanonima Srpske pravoslavne crkve i rečima sveštenika eparhije Vranjske, Nebojše Stojadinovića, ispravno je prekrstiti se jer se kroz taj čin sagledava pobožnost svakog pomenutog vernika, među kojima je sve više mladih koji se prolazeći kre neke od crkava prekrste bez stida i to čak po tri puta. Nikad ne treba osuđivati te ljude pa sada reći ja evo sad su oni nešto pobožni pa se oni sada krste. Ne, zaista tu prepoznajemo da li su deca, da li su stariji u pitanju, prepoznajemo njihovu pobožnost. Kod naših starih, kod naših baka i deka to je bilo nezamislivo da se neko ne prekrsti a da prođe pored crkve. Mi naravno sagledavamo pobožnost tih ljudi i oni na taj način svoje izražavaju. Drugo, svako se kroz to moli za određenu stvar koja mu je potrebna u životu, da li su đaci u školu pa se sada šalimo. Ja vrlo često se sa njim ujutro našalim, a bit će danas neka petica, bit će danas neka četvorka i tako dalje. Onda oni kažu, e da, imamo pismen iz ovoga, imamo pismen iz onoga. Sve to zaista jedna onako kada dublje sagledamo sve to, vidimo zaista iskrenu i onako čistu tu pobožnost, čistu veru, naročito kod te naše dečice. Neki smatraju da ovaj čin nema nikakve veze sa verom i povezivanjem sa Bogom, a neki da se na ovaj način iskazuje poštovanje prema svetinji i veri. To je svaki pravoslavac, to je običaj naš pravoslavni, znači da se prekrsti. Pravoslavac, ali se ne krstim kad prođem, nego kad uđem u crkvu, tamo se krste. Pa to je normalno, mi smo pravoslavci, zašto da ne? Pa jedno poštovanje prema tom zdanju i kako da vam kažem sad, da vam dočaram, prema toj svetinji. I ja ipak nisam opsednuta sa tim, ali verujem da neka sila ipak postoji. Pa jeste, što verujem, prvo je Bog, pa onda smo mi svi ostali. I tako, da, verujemo. Treba da svi vjerujemo da imamo Boga u dušu i veru. To je najbitno. Ko nema veru i dušu, nema ništa. Da? Iz kog razloga? Pa eto, to znam, srpska sam vera. A i zovem se Vera. Da, prikrstimo se i uđemo. Da. I šta za vas to predstavlja? Pa sad, znate kako, svakog to u sebi, ne znam, nosi to. Prosto, kako se osjeća, tako radi. Bukvalno tako, ali da kad čujemo, jel se prekrstimo uvek kad čujemo zvono, jel da srećo? I kako se ti krstiš? Hoćeš da pokažeš, Zlato? Kojom rukom? Desno. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Amin. Dakle, mišljenja su podeljena, stvar je individualna i zavisi od osobe i njenih potreba.